Pogled na prazan ranč bio je kao trn u oku. Sada je samo tamo živjela nepravda, ogromna nepravda. Prizori moje porodične krvi posvuda probudili su u meni želju za osvetom i potrebu da osjećam mržnju prema životu i svemu oko sebe. Nešto kasnije došao je inspektor. Završio je ispitivanje Ivera. Njegova teorija je, naravno, bila potpuno suprotna mojoj. Iver je rekao inspektoru da su moje optužbe neistinite. Moj otac je sa zadovoljstvom potpisao ugovor o prodaji. Razgovarali su o svemu, vrlo mirno. Obojica su bili zadovoljni ponudom. Novac je već bio na porodičnom bankovnom računu u Prokredit banci. Bilo mu je žao zbog tako velike tragedije i poželeo mi je brz oporavak od svega što me zadesilo. Mržnja u meni samo je odjeknula. Počela sam da vičem na inspektora. Sve što je rekao bila je laž. Želim pravdu. Inspektor mi je rekao da imam još jednu mogućnost. Mogla sam da ga tužim. Oboje ćemo izneti naše dokaze i stavove pred sudijom. Naše priče i teorije u sudnici mogle bi sve da promene. To je bila jedina preostala opcija koju je mogao da mi predloži. Bila sam bez ikakvog dokaza za takvu optužbu. Inspektor nije bio isti čovek kome sam juče poverovala. Ovaj čovek, predamnom, bio je potkupljena osoba. U njegovim očima mogla sam da vidim Iverov novac. Možda sam patila, osjećala bol kao nikada ranije, ali to me ne čini glupom. Iver je mafija u punom smislu reči. Bogataš, sigurno ga je uverio kako je nevin u ovom slučaju. Vrsta osobe koja je veoma velikodušna. Spuštam glas. Razumem. Inspektor više nije bio čovek koji mi stvarno može pomoći. Čovek koji može isterati pravdu u mom slučaju. Želela sam da mu postavim još jedno pitanje, moje poslednje pitanje. Sa velikim razočarenjem u našu policijsku upravu i njega lično u mom glasu pitala sam dokle mogu biti na svom ranču. Njegov odgovor je bio jasan i hladan. Novac je već bio na bankovnom računu i sve je bilo odrađeno u katastru. Iver je zvanično bio vlasnik mog doma i porodične zemlje. Danas je moj poslednji dan da se iselim.